Imam. Bar je boli dupe. Gdje ode? Šta vi imate da kažete? Da me ova mana nervira. Nervira. Tako, Bani. Ja se spaj. Snimam. Maca je spaj. Snimam. A Bani je heavy. Ne, Maca je skalt. Ne vidi se baš. Nije to, nego se ne vidi od sunca. Da prekinem. Ne. Mačka se ne vidi koliko je crna. Samo je se šapa i glava vidi malo. Jer dok skontam gde je šta maci. Gospođa Bani. Bani je muško, Maca je žensko. Da prekinem, molim te. Akciju sam propustio. Rek da odzumiram. Ako nećeš da završiš u mačoj čorbi. Kako sam u? Možemo da dozvolimo da mačka dira zeca. Mačka mora da ide, onda dira zeca.